Svi znamo da se ovo dugo spremalo, zato kao mera predostrožnosti sledi upozorenje. Nemojte da slušate ovaj album. Ima da postanete alkoholičari, ima da smrdite, da prodate celu kuću, da popijete celu platu. Porodica će da vas se odrekne. Nemojte da slušate ovaj album. Ima da postanete narkomani, ima da kradete, ima da lažete, da se zajmite, da ne vraćate. Policija će da vas juri, društvo ima da vas se odrekne. Nemojte da slušate ovaj album. Odričem se svake odgovornosti za vaše postupke kao posledicu slušanja ovog albuma. Da ne bude posle da nisam rekao. I za kraj, ako ste već imali muda da dođete do ovde, nemojte da isključujete album dok ne dođe do kraja. Pa da vidimo kolika su vam ta muda kad treba da zađete u sobstveni mozak. Toko što se tiče intra, krajnje je vreme da se krene.